Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Gledajte emisiju uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković. Udruženi sindikata i Srbije Sloga ponovo su izabrali Željka Veselinovića da upravlja sindikatom i to u petogodišnjem mandatu. I Željko Veselinović je moj gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Dakle, predsjednik sindikata Sloga po treći put. Da, treći put. S tim što kažem, mi smo najmlađi sindikalna centrala u Srbiji. Osnovani smo negde krajem 2007. godine, tako da ti neki prvi kongresi koji smo imali, ali moramo ih zvati kongresi, su bili više onako neka vrsta dogovora među desetak ljudi koji su bili tad jedini aktivisti, a ovo je u suštini treći taj redovni, drugi malo veći, gde sam ja, eto, kažem, na moje zadovoljstvo dobio jednoglasnu podršku svih delegata, znači bilo je mogućnosti da se kandiduje neko drugi, ali jednostavno odlučili su da ja budem jedini kandidat i dobio sam, znači, ne većinom glasova, nego jednoglasnu podršku, što meni znači, pogotovo što su ovo neka turbulenta vremena kada su ljudi pre svega prozivali mene lično zadnjih godinu, dve dana, od kad sam malo bliže uključen u tu politiku, znači raznim izmišljotinama, lažima, ali znate, to jednostavno utiče na ljude da možda jedan deo pomisli ste takvi. Meni je drago što su sve moje kolege koji su došli na taj kongres praktično mene izglasali jednoglasno, što znači da sam taj posao koji sam radio ispravno i da jednostavno nisu ni oni nasjeli ili, da kažem, poklekli pred tim nekim pritiskom i javnosti i po društvenim mrežama ljudi koji su govorili da sam ja zloupotrebio sindikat u političke svrhe i tako dalje, tako da je to jednostavno, eto, meni jedna satisfakcija da i u narednom periodu budem još bolji, jači, zajedno sa mojim saradnicima, naravno, i da je naš cilj da menjamo Srbiju u tom nekom socijalnom dijalogu. Znači, to je neki moja misija, ako mogu da kažem, da mi danas imamo razvijen socijalni dijalog kao što ga ima i Turska, kao što ga ima, ne znam, možda imaju neke afričke zemlje, otprilike smo na tom nivou i naš cilj jeste da jednog dana to uredimo, da počne da funkcioniše kao u svim normalnim, pre svega evropskim, a zatim i tim svetskim razvijenim državama, jer bi to bilo onda bolje za sve. A što se sve događalo na kongresu održanom u subotu? U subotu. Pa, praktično kongres je, imali smo visoku delegaciju, znači predstavnike Svetske federacije sindikata, znači imali smo predstavnike našeg, što je nam uvek najdraže, bratskog sindikata PAME iz Grčke, bili su predstavnici PEA sa Kipra, u zadnjem momentu su zbog nekih problema sa letovima otkazali naše kolege iz Češke, iz Belorusije, iz Makedonije, ali oni će biti gosti naših narednih nekoliko nedelja praktično. Opet ćemo imati prilike, se družimo sa njima. Jednostavno, eto, taj kongres je protekao tako što smo izabrali nove organe, potpredsednike sindikata, glavni odbor, nadzorni odbor, statutarnu komisiju, usvojeni su svi oni dokumenti koji praktično predstavljaju te kongresne dokumente i nakon toga, što je vrlo interesantno, s obzirom da je bio veliki broj ljudi iz unutrašnjosti, mi smo se onako kolektivno priključili protestu 1 od 5 miliona, gde smo svi praktično posle izlaska iz sale, kada je kolona prolazila pored opštine Stari Grad, smo mi održavali naš kongres, mi smo nastavili sa tom kolonom, znači išli smo dalje, to je bilo nešto, da kažem, onako vrlo interesantno, pogotovo što je ljudima koji protestuju u unutrašnjosti, pre svega mislim na jug Srbije i koji ne dolaze često za Beograd, to je za njih bio onako baš veliki doživljaj. I ono što je isto tako meni pre svega važno, da su neki sindikalci koji su potpuno apolitični vidjeli tu masu. Imao sam prilike da mi je došao jedan naš stari kolega koji inače ima 60 i nešto godina iz Kragujevca i rekao mi je: joj, kaže, šta je ovo, pa ja ne mogu da verujem, pa ovdje ima 300.000 ljudi, ovo je neverovatno. Naravno, nije bilo 300.000 ljudi, ali jednostavno to je na njega ostavilo takav utisak kao da je, jer prosto čovjek, eto, stari, ne prati društvene mreže i igrom slučaja vidi to što mu serviraju ovi prorežimski mediji i to je mnogo dobro, znači, za te neke ljude da vide da u stvari to nije tako kako se njima servira. Jasno, i sve više sindikata se uključuje u protest. Jeste, ono što je meni takođe drago, znači da pre svega mogu da kažem da je već nekoliko sindikata, samostalni sindikat Pošte, zatim sindikat trgovinskih radnika, mislim to je Ideja, Merkator i još neke firme, oni su zvanično se priključili već Savezu za Srbiju. Imamo još nekoliko tih zahteva koji su trenutno na tom nekom razmatranju. Ono što je isto tako važno, da će Vojni sindikat Srbije verovatno i potpisati ovaj sporazum sa narodom. Oni već aktivno učestvuju na tim protestima. Predsednik sindikata Novica Antić, koji je politički otpušten iz vojske, već govori na nekim protestima u unutrašnjosti Srbije i to je ono što je prosto za mene vrlo interesantno i zanimljivo i drago pre svega, da su i sindikati i predstavnici radnika uvidjeli da jednostavno ovaj sistem koji funkcioniše danas u Srbiji ne može da funkcioniše više ovako, da ljudi su nezadovoljni, da radnici
jednostavno žive u nekom polurobovskom sistemu i da prosto hoće i oni da dignu svoj glas. I to je ono što jeste neka naša misija u svemu ovome, da probamo da animiramo te radnike, da animiramo. Ovi protesti još uvek nisu, da kažem, dobili ti u neku socijalnu dimenziju. Ovo su za sada još uvek ti neki građanski protesti koji praktično nemaju još uvek te socijalne zahteve za razliku od nekih protesta koji se održavaju u zemljama u okruženju, pa čak i u Francuskoj. I činjenica je da bi mi te proteste, ukoliko želimo da ih održimo na duže staze, ukoliko želimo da ih omasovimo, moramo da obratimo pažnju upravo na taj deo populacije, pre svega radnike, kojih ipak ima dosta u Srbiji, da jednostavno se ohrabre, izađu na proteste, odnosno njih ima već dosta. Ali naravno u masi je mnogo lakše jer nisu, da kažem, prepoznati, nisu vidljivi. Ali moramo raditi na tome da oni institucionalno izađu kao sindikati i da jednostavno pokažu hrabrost da to može da se uradi, kao što recimo to radi sindikat Pošte koji izlazi sa svojim transparentom svake subote i koji vjerovatno trpi neke represije, ali to je neka naša misija praktično da probamo i ja ću se stvarno truditi sa moje strane da u nekom narednom periodu ubacimo i neke te socijalne zahteve koji bi se ticali ogromne većine građana svih socijalno ugroženih kategorija, da bismo probali da animiramo znači, taj deo populacije koji još uvek nije dovoljno aktivan u tim protestima, tako da se ja nadam da ćemo to uspeti u narednom vremenu da odradimo, jer će to biti mnogo važno. Samo još da se vratimo na sam sindikat Sloga i na vaš, kako da kažem, delokrug delovanja. Da, naravno, naravno. Šta nam možete približiti, odnosno više reći, koliko članova imate? Pa mi imamo negde oko 80.000 članova. To je, ajde da kažem, neka realna cifra. Teško je to uvek precizno, da kažem, reći, zato što imate mogućnost fluktuacije, prelazaka iz jednog u drugi sindikat, imate sindikat u kojima možete biti član više sindikata i onda u jednoj firmi koja ima 2000 radnika ima 6000 članova sindikata i to je onda malo s obzirom na broj popunjenih pristupnica. Tako da to malo može onako bude zbunjujuće. Mi imamo tih nekih 80.000 i ono što je meni izuzetno pre svega drago i na što sam ja ponosan je da mi godinama smo jedini sindikat koji beleži trend rasta članova. A dok se procenat sindikalne organizovanosti u Srbiji znatno spušta na dole svake godine. Mi smo pre, recimo, ajde da kažem, pre nekih 15. godina smo imali 90%, 90 i nešto procenata sindikalno organizovanih ljudi u Srbiji, danas je to negde oko 20%. Znači, mi smo danas došli na jedan, idemo ka tom nekom procentu zemalja koje su stvarno potpuno sindikalno nerazvijene i koje imaju veoma, veoma mali procenat članova uopšte u sindikatima. I ja sam lično... Čega je to tako? Pa, pre svega zato što se, ajde da kažem uslovno rečeno, svud u svetu je trend tog slabljenja sindikalizma, jačanja neoliberalnog kapitalizma, zakoni koji ne idu na ruku zaposlenima, zakoni koji ne idu na ruku sindikatima, mnogo, nažalost, takozvanih žutih sindikata koji se popularno zovu, to su oni koji formiraju poslodavac i oni koji rade praktično za interese poslodavca i vlade, koji zbunjuju ljude i tako dalje. I generalno to je stvarno veliki problem, ne samo u Srbiji, to je problem i u Evropi, pa u Srbiji pogotovo zato što većina od tih sindikalno organizovanih ljudi su u tom nekom, ajde da kažem, javnom sektoru. Sad danas imate problem da recimo ljudi koji su preko političke organizacije, odnosno konkretno Srpske napredne stranke, došli do nekog zaposlenja, oni uopšte ne mogu biti članovi nijednog sindikata zato što im se prosto brani to da budu. A sa druge strane, privatni sektor je veoma problematičan jer je veoma teško ući u neke privatne firme. Sa jedne strane, sa druge strane, ukoliko probate da osnujete sindikat, te firme uglavnom, ne kažem sve, ali znači uglavnom deluju represivno, otpuštaju ljude i onda vi kada imate podršku države, kada te firme imaju podršku države, kada inspekcije rade u interesu poslodavca, kada sudovi rade često u interesu poslodavca, onda je veoma teško da organizujete u tom privatnom sektoru i nažalost zato taj broj i opada. Ja kažem opet što se nas tiče kao sindikata, ja sam zadovoljen jer mi godinama rastemo. Znači nije to sad neki rast koji je onako drastičan, pogotovo što smo mi, ajde kažem, crne ovce trenutno i u mnogim firmama. Naši ljudi su pod pritiscima, brani se ulazak u sindikat, čak se i novcem bore protiv nas, ali sam ja opet eto ponosan da se mi borimo u tom nekom privatnom sektoru i tu stvarno imamo dosta rezultata i jednostavno eto nadam se će tako biti dalje. Kada govorimo o privatnom sektoru i o firmama za koje smo čuli da navodno radnici nose pelene, da li možda postoji mogućnost da tamo
osnovete sindikat ili je tamo upravo na delovanju taj žuti sindikat, kako kažete, odnosno sindikat koji zapravo služi samo da bi samo u službi vlasnika firme i, kako ste rekli, vladajuće stranke. Jeste, nažalost, postoji mnogo tih nekih firmi koji su, ajde da kažem, sumnjive po tom pitanju. Ono što smo mi, da kažem, uspeli da dokažemo i da prosto nađemo dokaze da su ljudi stvarno tamo terani da nose pelene, to su bili Jura i Geoks. Prosto u tim firmama postoje upravo ti poslodavački sindikati. Imate baš dokaze? Pa da, imamo dokaze, imamo izjave ljudi, znate, vi ne možete... Izjave ljudi koji su govorili da su oni lično nosili pelene. Jeste, da su oni lično nosili pelene, s tim što opet ja moram da se ogradim od toga, znate, postoji tu i ona autosugestija. Ljudi su nosili pelene, možda nije neko mogao da dođe da vam kaže obuci pelene, ali ako ti kaže da recimo ukoliko u roku od 8 sati odeš više od 2 puta do toaleta, dobit ćeš otkaz, onda ljudi da bi sačuvali posao, mnogi od njih su samo inicijativno to nosili, jer jednostavno ako odete treći put do toaleta, oni vam zalepe sliku na zidu i na oglasnoj tabli i napišu svašta o vama, da ste vi bolesni, da vi imate, znači to su neke stvari koje apsolutno nemaju nikakve veze sa, kažem, to je ponižavanje radnika. Pa zastrašujuće zvuči. I zastrašujuće i ponižavajuće. Zamislite te neke male sredine, to su mahom te ruralne sredine u kojima se manje više svi znaju da vama sad kače sliku i da vam pišu istoriju bolesti. Čak je bilo problema da, ne znam, u jednoj leskovačkoj firmi, to je bilo priče pre par meseci, mi smo isto tako pisali o tome, znači da su tražili da im se da dijagnoza zašto recimo neko je prinuđen da ide, ne znam, u toalet više puta. Sad zamislite vi, pogotovo žene recimo koje imaju naravno svojih problema, kada moraju da odlaze do toaleta više puta, da one moraju poslodavcu da opravdavaju zašto da tog dana imaju konkretno ciklus i da jednostavno moraju zbog toga da idu u toalet i onda on to napiše na oglasnoj tabli. Mislim, to je, kako kaže, to je zastrašujuće, to je ponižavajuće, to je nešto što toleriše država Srbija. Taj gradonačelnik Leskovca, on je čuveni doktor, ili šta li je već, Cvetanović, on je izašao i posle toga, umjesto da kaže, čekaj bre, kako te nije sramota, to su naše sugrađanke, naše majke, ćerke, kako možeš to da radiš, on izađe i kaže, aha, to je onaj sindikalac i saveza, on tamo došao i laže, što nije tačno, znači to postoje dokaz. Ja to kažem, znači u Juri su recimo formirali nekakav komitet, kao da smo u staljinističkom vremenu, koji su postavili svoje ljude, dok u Geoksu su formirali svoj sindikat i naravno vi nemate prostora da radite ništa, jer oni jednostavno imaju pokriće zakonsko da imaju neku sindikalnu organizaciju, a to što su oni formirali i što ona drži pod kontrolom sve to, to je, nažalost, nešto što je problem ne samo kod nas, nego svuda, ali, kako vam kažem, najveći problem je u svemu tome što država to tolereše. Ukoliko bi se ovde samo poštovali zakoni koji su loši, ali samo da se poštuju, toga ne bi bilo. Ali kada vi dajete, da kažem, i usmene garancije svim tim ljudima koji dođu ovde da otvaraju firme, da sindikati ovde neće biti problem i da neće, ukoliko dobiju sindikat, neko osnovni sindikat mogu da praktično otpuste te ljude, ukoliko je takva situacija, onda jednostavno vi nemate metode i način da se borite, osim da probate alternativno, to je ta neka politička metoda koja vam otvara neka šira vrata i daje jedan širi spektar mogućnosti da delujete na jedan drugačiji način. Jeste da vas povezuju sa politikom, ali jednostavno tu postoje mogućnosti da se to onda prenese, da se čuje, da i neke međunarodne institucije o tome mogu da čuju i to je ono što je neki naš alternativni način borbe, odnosno vraćanje izvornom sindikalizmu, jer u Srbiji i Dimitrije Tucović, osnivač sindikalizma u Srbiji, bio i ujedno i član političke partije. Da li smo zaista postali jeftina radna snaga i da li zaista obavljamo isključivo neke fizičke poslove, popularno rečeno, posljednjih dana možemo čuti, da li samo namotavamo kablove? Da, i meni je da vam kažem drago što to namotavanje kablova je upravo, da kažem, moja floskula, da tako kažem, ja sam to izbacio još pre nekoliko godina. Drago mi je što se to onako u narodu primilo, to motanje kablova, jer to motanje kablova jeste manuelni posao i to su firme koje su dovedene ovde da bi jednostavno izvlačile profit, dobijaju subvencije, zapošljavaju ljude, daju im neke minimalne zarade, a onda enorman profit iznose iz Srbije. Ono što je meni potpuno nejasno, da kada god razgovarate sa nekim predstavnicima tih firmi, a ima ih, koji recimo koliko dolaze iz Nemačke, evo mogu da kažem konkretno Leoni, koji je stvarno korektan poslodavac, jer dolaze iz Nemačke i sa njim imamo nekih socijalni dijalog, ali recimo neke druge firme, da su im uvek opravdanja
pa mi nemamo profita, pa mi radimo na ivici rentabilnosti, pa mi ćemo morati da razmislimo da zatvorimo fabriku. Ja sam često puta tim poslodavcima, pa su onda prozivali po medijima, rekao, pa dobro, idite onda. Ako ste došli u zemlju, u Srbiju, u kojoj su najniže plate u Evropi, u kojima dobijate najveće subvencije u Evropi, u zemlji u kojom se prave hale, poklanja zemljište, infrastruktura, sređuje putevi, vodovodna kanalizacija, jednostavno sve vam se stavi na gotovo i vi dođete ovdje i kažete nemate profita. Pa kako nemate profita ako dobijete od države Srbije plate za 5 godina da dajete radnicima? A vi što trebate samo da imate, što se kaže, da to što uradite, prodate, jednostavno vi ste, nikako mi to nije bilo jasno. I to je ono što ja njima često puta kažem, dobro, ok, idite. Idite, što se mene tiče i što se tiče tih ljudi, idite. Ako ste vi jednostavno, ako ljudi veruju da će oni otići zato što ovdje daju platu 200 evra, a traži im se 250 recimo, onda neka odu. Ali svi znamo da su to brutalne laži, niko od njih nije otišao do sad. Ja sam javno pozivao i Geoks i još neke druge kompanije, idite iz zemlje, slobodno, evo ja ću da vam pomognem, spakujem kofer i idete. Zašto niko nije otišao? Onda začute. Zato što znamo da imaju enorman profit koji oni izvlače iz zemlje, znamo da je to jedna polukriminalna varijanta u kojoj se subvencije daju šakom i kapom bez ikakvih kriterijuma. Znate, nije sporno da vi nekom date subvenciju. Ali morate imati neki kriterijum na osnovu čega to dajete. Ovdje je došlo vreme u kome praktično predsednik države se bavi time i on verovatno odokativno ili od nekih, u zavisnosti od nekih dilova koje prave, dođe i kaže, ne znam, evo, tebi ide 10.000, tebi 15, tebi 50, znači to se radi po jednom sistemu koji je potpuno, kako kaže, kaubojski. I naravno da u takvom načinu radnici i građani Srbije postaju praktično žrtve i taoci, jer vi onda radite za 27, 8, 30 hiljada dinara, što je ne, to je ponižavajuće. To je ponižavajuće. Mi ćemo krenemo sa jednom kampanjom i da kažemo, ok, ukoliko smatraš da si ti neko ko vredi samo 200 evra i da tvoj rad i tvoj znoj i tvoje odsustvo od kuće svakog dnevno 8 sati plus put, to je 10 sati, ako vredi 200 evra mesečno, pa izvoli glasi za ovu koaliciju ili za Srpsku naprednu stranku. Ako smatraš da vrediš više, ako smatraš da tvoj rad vredi duplo više, onda izvoli, imaš drugu opciju. Jasno. S tim u vezi želim da mi prokomentarišete najavljeni eventualni dolazak Volkswagena u aprilu. Svi znamo da je Volkswagen jedna od najvećih svetskih kompanija i vrlo, što bi se reklo, značajna kompanija, ali tu je samo jedan način zbog čega bi oni eventualno došli. Ja kažem, moram to da pozdravim, ali je prvo poenta u tome pod kojim uslovima oni dolaze. Jer Volkswagen, ukoliko bira da li će doći u Srbiju, Makedoniju, Bugarsku, njima je potpuno sve jedno, biraju tamo gdje dobiju najveće subvencije. Što znači da će dolazak Volkswagena u svakom slučaju koštati građane Srbije i to debelo. Ja nisam siguran da takva kompanija dolazi onako zato što oni vole Srbiju, zato što ovdje imaju uslova za neki rad i da će oni ovdje raditi ne znam šta. Ja sam siguran da Volkswagen ovdje neće uopšte raditi automobile. To neko ko priča će graditi fabriku automobila, to je smešno, mada mi ništa ne bi iznenadilo od ove vlasti. Oni će možda raditi neke komponente za Volkswagenova vozila i ok, to je sve u redu, ali kažem opet, mislim da je presudno ukoliko oni budu došli količina subvencija koje će oni njima dati. A to znači, ja nisam siguran, znači da će oni doći ispod, da će dobiti ispod 20.000 evra po radnom mestu, a mislim i više. Znači, to je neka moja procena, evo živi bili pa videli, ja, mi ćemo tražiti kao sindikat da se taj ugovor objavi, tražit ćemo javno, smatramo da sve ono što košta građane Srbije mora biti javno. Znači, mi moramo znati koliko ova država daje Volkswagenu za svako otvoreno radno mesto, a isto tako tražimo da vidimo koliko će Volkswagen te radnike platiti. Jer evo imamo recimo primjera Fijata u Kragujevcu koji je okej, s jedne strane je jedan dobar izvoznik, ali radnici tamo štrajkuju jer su im male plate. U Italiji imaju 1.500-2.000 evra, ovdje rade za 300 evra, čak i manje. To su izborili, da kažem, godinama. Tako da vidjet ćemo sa Volkswagenom kako će to izgledati ako to dođe. Ali sam siguran da ili je to opet jedna predizborna laž, ili će to koštati građane Srbije debelo, znači verujte mi debelo, to će nas koštati, što se kaže da ne znamo ni sami, jer će taj ugovor verovatno biti tajan i niko neće znati, ali će oni to na sva zvona da objave da je to urađeno, tako da mi to pozdravljamo, ali hoćemo da znamo
kakvi su uslovi i šta to nas košta, šta mene kao građanina koji plaća porez u ovoj državi košta dolazak Volkswagena u Srbiju. Sa druge strane, zaposleni u Lasti štrajkuju. Šta se dešava u Lasti? Znate kako, Last je vrlo specifičan problem koji nije do sada imao toliko prilike da izađe u javnost, zato što je i tamo i dan danas ima tih takozvanih žutih sindikata koji nažalost opstruiraju. Onog trenutka kada smo mi formirali sindikalnu organizaciju i kada smo pokušali neke stvari da saznamo i da dobijemo, tada se nešto pokrenulo u Lasti. Ja moram da kažem da je štrajk glađu našeg predsednika sindikata Miladina Lazića pre 2 godine doveo do toga da se svim radnicima overe knjižice, ja sam ja bio tu prisutan, znači nikome nisu bile overene knjižice 6 meseci, nakon njegovog štrajka glađu, sutradan su knjižice overene svim radnicima. Ovaj štrajk je bio praktično štrajk pokušaj skretanja pažnje na problem ljudi u Lasti koji je veliki i mnogo ljudi to, mnogo je bitno da mogu da saznaju o čemu se radi. U Lasti ljudi rade za mizerne zarade, znači pre svega vozači rade za recimo 300 evra, što je nezamislivo. Ajde reći u primjer da vozači Lasti koji rade gradske linije, pre svega mislim na prigradske u Beogradu, imaju 35.000 dinara plate, dok radnici GSP imaju 60.000 vozači. Upravo ti vozači GSP-a mahom odlaze u inostranstvo jer neće da rade za tih 60.000 dinara, što je malo, što je potpuno razumljivo s obzirom na odgovornost posla, a vi onda u Lasti koja vam je nacionalna kompanija radite za 35.000. Mehaničari rade za 30, ne znam, čak postoje i žene koje rade na šalterima ili u administraciji kojima su plate ispod minimalne zarade. I sad ljudi organizuju štrajk jer jednostavno pokušavaju već mesecima da dođu do nekoga, da razgovaraju o tome. Niko ih ne shvata ozbiljno. Nama kao sindikatu, zamislite koji je to kriminalni čin, da nama kao sindikatu nisu hteli da dostave kolektivni ugovor koji treba da bude javan dokument na sajtu firme da mogu da ga vide svi radnici, svi građani Srbije. A zbog čega? Zato što u tom kolektivnom ugovoru otprilike ima nekih vrlo spornih stavki koje mogu da vide samo menadžment, da kažem, rukovodstvo tih sindikata, žutih sindikata koji su to potpisali i ni jedan radnik više. A to se pre svega odnosi na visinu otpremnine, na privatizaciju i tako dalje. To su sporne stvari. E sad, druga je stvar u tome što je po mom dubokom uverenju Lasta kao nacionalna kompanija, i ono što je vrlo važno, da to sam zaboravio da kažem, oni su jučerašnjim štrajkom, odnosno štrajkom glađu koji traje 2 dana, uspeli da nateraju da generalni direktor bude smenjen. Ja ne mogu da kažem da je to neki uspeh, jer generalni direktor u Lasti je obična marioneta. Znači, to već godinama se postavljaju potpuno, ajde da kažem, nebitni likovi koji su tu samo marionete kada ukoliko bude neki problem, oni njega sklone i to je to ugašen požar. Ali u suštini, ono što oni traže je povećanje plata i način na koji mogu da vide obračun zarada i oni će u petak, ukoliko to povećanje ne budu dobili, nastaviti sa tim štrajkom, ali ja očekujem da se ovog puta pobune i drugi pogon i tako dalje. Ovo su sasekli u korenu, u smislu sasekli smenom direktora i obećanjem da će biti naredni par dana. Kada kažete da je direktor marioneta, čija marioneta? Ma marioneta Srpske napredne stranke, da vam kažem. Ja opet se sad vraćam na ono što sam započeo pa sam se vratio na prethodnu temu, znači da je Lasta sigurno firma koja je nacionalni prevoznik i koji je izuzetnog značaja pre svega za državu Srbiju. Ono što Lasta ima, to je velika imovina. A imovina se pre svega ogleda u autobuskim stajalištima i u linijama koje Lasta ima, jer te linije strašno skupo koštaju, pogotovo što Lasta ima ugovorene linije i za inostranstvo koje su prilično profitabilne, znači za ljude koji ne mogu da idu avionom, pa idu za Pariz, za Dortmund, za Stockholm i tako dalje, i putuju, da kažem, širom Evrope. Tako da Lasta ima jedan širok spektar mogućnosti pre svega zarade novca, istovremeno ima i jednu vrednu imovinu. Kada bi Lasta otišla u stečaj, ona može otići svakog trenutka u stečaj, jer je to veštački namešteno, znači Lasta nije mogla nikako da ode u stečaj. Ne postoji način, jer oni imaju mogućnosti da sopstvenim prihodima, da kažem, te svoje kredite i sve redovne obaveze izmiruju. Ukoliko se desi da Lasta ode u stečaj, onda će jedna strela iz zuba, recimo, dajem primjer, zato što su oni sad postaju onako jači zbog funkcionera njihovog, da kažem, sa UBA. Ta strela iz zuba, znači sa 5 autobusa, će možda dobiti mogućnost da kupi Lastu za 100 evra. I sad nije bitno u tome šta će oni tu, praktično koliko će oni platiti, oni će dobiti linije, dobit će zemljište. Zamislite vi u skoro svakom gradu u Srbiji gde se nalazi autobuska stanica, pa to je nekad rađeno u centru grada. Zamislite vi koliko vredi to zemljište. Pa zamislite koliko vredi vozni park koji jeste stari, nije obnovljen, ali vredi, i zamislite koliko vrede linije. I onda će neki tajkun ili neki
ajde da kažem, blizak prijatelj predsednika države ili nekog funkcionera SNS-a dobiti lastu. To je ono što mene plaši. Znači, oni će onda ljude dotiraju, onda će zatvoriti i garaže, zatvoriti sve, iznajmljivaće linije, iznajmljivaće stanice ili, ne znam, prodavaće zemljište, praviće shopping molove ili zgrade i tako dalje i onda će se stostruko obogatiti na konto vlasti. Dakle, to je vlasti vrlo bitna stavka i mnogo je važno što su u ovom momentu radnici digli glas da bi se skrenula pažnja na njihove probleme jer se tu na mala vrata pokušava jedna kriminalna privatizacija i gašenje vlasti. S jedne strane, građani se žale da su skupe karte i da nisu ni malo jeftine, mislim na međugradski prevoz, ne znam, podržat će me gledaoci iz, ne znam, Niša, Leskovca, Kruševca i tako dalje i tako dalje. Hoćete da kažete da je Lasta profitabilno preduzeće, ali da se sada urušava, odnosno godinama unazad i da se izvlači novac iz preduzeća. Tako je, da vam kažem, Lasta se sistematski uništava godinama. Jer, znate, ako hoćete da uđete u autobus, da se vozite, ja se vozim često Lastom, kako u gradu, tako i nekad kad odem na put, uđem u autobus, moram da platim kartu. Znači, ne postoji mogućnost da se vozim besplatno. Znači, žive pare postoje. Kada saberete koliko Lasta ima dnevno polazaka, koliko ima putnika u Srbiji, pa čak i u inostranstvu, to je ogromna količina živog novca. Gde odlazi taj novac? To niko ne zna. To je problem zato što je to živ novac. Znate, to više nije imaginarni novac preko računa ili tako dalje. Znači, to je živ novac. I vi kada imate toliku količinu tog živog novca, vi imate mogućnosti da funkcionišete. Ali ako se zadužujete potpuno nepotrebno, raznoraznim kreditima, ako, ja sad ne mogu da kažem namerno, ali ako vi pošaljete u Švedsku autobus koji je tehnički neispravan, potpuno tehnički neispravan, i on se negde na putu zapali, prvo što ugrožavate bezbednost tih putnika, ugrožavate bezbednost drugih učesnika u saobraćaju, a onda znate koliko li košta prvo gašanje tog autobusa, pa dovoženje novog, pa vanredni tehnički pregled, ispitivanje šta se to desilo i na kraju kazna. Znači, oni mogu da kupe dva potpuno nova autobusa koliko moraju da plate penale i kazne za jedan zapaljeni autobus negde u Evropi. A takvih slučaja je bilo mnogo. I sad zamislite, ko je taj, ja ne kažem da oni to rade namerno, ne mogu kažem neko sad namerno šalje autobus da bi se zapalio, daleko od toga, ali šalju potpuno tehnički neispravno vozilo. I kada se desi nekoliko takvih slučajeva, oni onda smene jednog direktora međunarodnog saobraćaja, onda dovedu njegovog zamenika, tog direktora međunarodnog prebace na gradski i onda se oni tako rotiraju non stop, a u suštini se ništa ne dešava. I zato hoću da kažem da Lasta može biti jedna od najkriminalnijih privatizacija koje mogu postojati zadnjih 10 ili 15 godina, jer je Lastina vrednost, ne govorim sad o dugovima, nego o imovini koja ima ogromno. Jasno. Ali hajde da se vratimo na same radnike koji su štrajkovali glađu i na njihove zahteve. Dakle, kao što ste rekli, obećana im je smena direktora, ali nije to jedini zahtev. Na što su se sve radnici žalili? Na koje nepravilnosti u radu preduzeća, u radu same Laste? Pa ono što je ključno, znači ima tu uvek nekih njihovih internih stvari, ali ono što je ključno je to da su tražili, znači, povećanje plate, odnosno tražili su da vozač ima prosečnu platu, znači da plata vozača bude od visini prosečne plate u Republici Srbiji i tražili su da taj neki obračun zarade, pošto oni, ja sam stvarno gledao te listiće, bavim se ovim poslom toliko godina, znači ja mislim da ono ni Einstein ne bi mogao da protumači kako oni njima obračunaju platu. Znači vi prosto nemate predstavu, radili ste, znate koliko ste dana radili, znate koliko sati imate, ali nemate predstavu koliko ćete platu primiti, naravno da je ono uvek manje, jer oni imaju neke obračune koje, kažem, niko živi ne može shvatiti. Oni traže upravo da se to pojednostavi, da se kaže moja vrednost sata je tolika, radio sam toliko sati, da mogu sam da izračunam kolika mi je plata. I ono što je isto tako ključno, tražili su da ta preraspodela novca u samom preduzeću bude drugačija. Recimo, polovinu preduzeća čine vozači, koji su u suštini onako, da kažem, najbitniji za funkcionisanje preduzeća i jedan dobar deo čine mehaničari. Mehaničari i vozači kojih je, recimo, mislim da je masa novca, recimo, 120 miliona mesečno za plate radnika Laste i da, recimo, vozači kojih je negde oko i mehaničari kojih ima preko 1000 primaju 50 miliona, znači ta suma novca je 50 miliona i oni su najbitniji za funkcionisanje firme, a da, recimo, režija prima 70 miliona platu. Što onda dolazimo do toga da praktično ljudi koji najviše rade i koji donose profit Lasti primaju mnogo niže plate od onih koji su primljeni po nekoj partijskoj liniji i sede u kancelari. To je isto treći zahtev u kome oni traže da se ta preraspodela novca
izvrši, jer znate, tamo imate vlast, imate milion direktora, pomoćnika, zamenika, savjetnika i svi oni imaju plate po 100, 200, pa imaju 300 hiljada dinara. Znate, kad radite u firmi u kojoj vozač ima 30 ili 35, a direktor ima 10 puta veću platu od njega. A šta je taj direktor uradio? Poslao autobus neispravno u inostranstvo. Hoću da kažem da oni traže tu pravilniju neku raspodelu i ono što je vrlo interesantno je da smo mi toga dana poslali i doveli smo, znači, predstavnike Svetske federacije sindikata koji su bili gosti na našem kongresu i predstavnike sindikata PAME-a koji su njima obećali podršku i evo već i Svetske federacije sindikata juče upućen dopis i vladi Srbije i svim institucijama u Srbiji. Očekujemo ovih dana da taj problem bude malo internacionalizovan i to je ono što je vrlo važno da čini mi se da se desilo nešto što zbog tih stranaca je možda izvršeno, da je čak tog dana izvešte o tom štrajku objavio jedan RTS koji to nije pisao ne znam koliko dugo, čak i Kurir. Objavili su da su štrajkovali radnici vlasti, mislim, što je nezamislivo. I objavili su saopštenje našeg sindikata, što je još više nezamislivo. Tako da mislim da je tu malo bilo vetra u leđa od strane tih međunarodnih sindikata koji opet imaju mogućnosti da preko međunarodne organizacije rada, preko ove, kako se zove, VFTU-a i tih svetskih institucija praktično dignu malo problem na više nivo. Jasno, ali navikli smo već da slušamo o štrajkovima radnika, međutim, sa druge strane, ukoliko pogledamo štrajk radnika vlasti, ipak moramo priznati da je reč o veoma teškom i odgovornom poslu, da svi putnici stavljaju vozačima vlasti svoje živote na poverenje, a opet s druge strane radnici su umorni i nezadovoljni. Upravo tako, baš to ste, što se kaže, pogodili suštinu. Ti ljudi često puta rade recimo i po 12 sati, rade i više, znači nemaju to neko radno vreme u smislu, odnosno imaju oni radno vreme od 8 sati, iako bi trebali, kao što je to svuda u Evropi, da rade 6 sati, s obzirom da je posao toliko odgovoran i težak i s obzirom da odgovarate za živote i putnika koje vozite i drugih učesnika u saobraćaju, njima je upravo zbog težine posla to radno vreme smanjeno na 6 sati. Ovdje kod nas rade 8 sati i onda im preko toga još ubace taj neki prekovremeni, potpuno bez prethodne najave, dogovore i tako dalje. I ono što je vrlo interesantno da ja dosta tih vozača znam i da svi ti ljudi, pored ovoga što rade u vlasti, oni moraju u slobodno vreme da rade neke druge stvari da bi prosto preživali. Vi ne možete danas, jedan moj kolega recimo koji ima 4 dece i koji ima, ne znam, suprugu nezaposlenu, šta onda radi sa 30.000? Znači, ne mogu da prežive. I onda je on čovjek prinuđen da popodne, recimo, ili ne znam kako radi po smenama neke druge, da radi nešto privatno. Ne samo on, to radi masa njih. Sad zamislite vi kad neko, ne znam, radi noćnu smenu, vozi autobus negde noću, dođe ujutro, ode negde da radi nešto na nekoj građevini, recimo neki težak posao radi, i onda se vrati i ponovo radi noću smenu. I onda mu neko kaže, sad izvini, ti neće radiš 8, nego radiš 12 sati. Pa možete misliti kakva je potencijalna opasnost taj čovek. Ne zato što on to hoće, nego zato što čovek, on je tempirana bomba, on je preumoran. I on jednostavno ne može da izdrži više ni taj pritisak, ni tu presiju. I zamislite, ne daj Bože, šta može se desiti s tim putnicima i nekim drugim ljudima. I zato kažem, to je toliko specifičan problem da mora da se vodi računa o tome. Da ne zaboravimo i poprilično određene loše puteve, ne kažem da su svi, da ne zaboravim upravo nešto što ste malo pre rekli, a to je da može da se desi da je autobus navodno ispravan, a da zapravo bude neispravan. Potpuno ispravan, tako je. Naravno, o ovom štrajku, kažete, pisalo se i govorilo se u medijima, međutim, negde u našoj zemlji navikli smo da se o štrajkovima i govori i objavi. I sada mi čujemo na svakodnevno, štrajkuje se, ne znam, u Smederevskoj Palanci, u Goši ili, ne znam, bilo gde drugde, i to je nekako, kako bih rekla, navikli smo na to, jel? Zbog čega ti štrajkovi ne dobijaju toliko na važnosti koliko bi trebalo da dobijaju? Da li upravo zbog tih žutih sindikata ili zbog nečeg drugog? Prva stvar koja je najveći problem po meni je nepostojanje solidarnosti. Jer svi u Srbiji kada štrajkuju, da li je to u pitanju prosveta, zdravstvo, da li su to određena preduzeća, oni polaze od toga da su oni najbitniji, da je njihov problem vrlo lako rešiv i da jednostavno oni mogu sami sve. To je nažalost velika greška, zato što ni jedan sindikat u Srbiji, niti jedna branša u Srbiji nema dovoljno snage da može da bilo šta promeni. I ako vama prosvetni radnici krenu u štrajk i kažu, eto, mi štrajkujemo
svake godine tri puta, pa uhvatimo, ne znam, par dana po 15 minuta i tako dalje. To su jalovi štrajkovi koji nemaju apsolutno nikakvog efekta. Jer ne možete vi da izađete i da kažete, ne znam, mi smo najbitniji u ovoj državi i sada će vlada da dođe i da kaže, ok, super, evo vama prosvetarima. Dajem primjer samo, mislim da me niko ne shvati pogrešno, moj kolega iz prosvete ili zdravstva. Dajem primjer, evo vam, da kažem vam, 10% povećanje, a zdravstvu ništa. Pa će onda sutra oni iz zdravstva da krenu štrajkuju pa daju njima. Znači, nema logike. Ono što sam ja uvek predlagao i što sam uvek pričao da mora da postoji ta solidarnost kao što postoji na zapadu. Na zapadu, kada se krenu štrajkovi, onda krenu svi. Ako je javni sektor u štrajku, onda krenu svi. I zdravstvo, i prosveta, i službenici administracija u opštinskim i republičkim organima. Bukvalno svi koji se izdržavaju iz budžeta, oni kreću u proteste. Ako je to privatni sektor ne štrajkuje u fabrici, nego se proglasi generalni štrajk i onda oni po zakonu imaju pravo da izađe na ulicu. Da ceo privatni sektor štrajkuje. Kod nas su ljudi na te štrajkove ogugali zato što ih imate svakoga dana, zato što su ti štrajkovi mahom neuspešni i zato što svako misli da će on upravo biti taj Lech Valensa koji će rešiti problem radnika, a u 99% slučajeva ti problemi nisu rešeni. Evo ja jedini za koga mogu da kažem da su postojala, da barem ja znam, uspešni štrajkovi, to je bio štrajk koji smo mi imali u Falkistu u Knjaževcu i delimično u vlasti, ali u vlasti zahvaljujući igrom slučaja samo jednom jedinom čoveku, a to je Miladin Lazić, predsednik našeg sindikata, koji je štrajkom glađu i prošli put uspeo to da izdejstvuje, da se overe knjižice i koji je sad bio organizator svega ovoga. Znači, samo jedan čovek, zahvaljujući njegovoj hrabrosti, koji kaže ja idem do kraja pa makar umro, makar me ubili, i na taj način povuče jedan deo svojih kolega, samo takvi štrajkovi mogu da uspeju. Da, zaista ovo zvuči, kako da kažem sad, neverovatno. Kada kažete štrajkovao je glađu samo da bi se njegovim radnicima overile knjižice. Koliko ima takvih firmi u Srbiji koji ne poštuju zakon? Pa da vam kažem, ima ih dosta. Ima ih dosta, pogotovo sada je, nažalost, sve više i više prisutno da toga imaju u državnim firmama, što ne bi smelo. Govorimo o elementarnim stvarima, zaista. Tako je. I to se često dešava u tim nekim manjim privatnim firmama i tako dalje, ali znate, to je nešto što je prosto veoma teško dobiti bilo kakvu informaciju ili podatak, jer ljudi to vide tek onda kada se oni razbole i kada im se dete razboli pa odu do lekara, pa da se ne bi to recimo digla frka, onda kompanija ili firma uplati samo konkretno njemu i oni na taj način rešavaju te probleme što gase požare pojedinačno i zato to ne izlazi toliko u javnost. Ali onda jednostavno morate da imate hrabre ljude, kao što sam već rekao, pomenutog Lazića, koji će stvarno spremno da izađu i da kažu jednostavno nešto što im je, nešto im leži na srcu, nego nešto što je istina. Ali je poenta u tome da čovjek mora pre toga da raskrsti sam sa sobom i da kaže ok, ja idem sa tim i rizikujem i posao, rizikujem i neke druge stvari, ali moram to da radim. Ali čekajte sada, moram da vas pitam. Nije poenta da svako malo pa štrajkuje glađu, ne bi li se njegovim zaposlenim overila knjižica? Hoću da vas pitam ko je nadležan za to, ko to mora da proveri? Dakle, ukoliko nekome nije overena knjižica, ne može da ode kod lekara, kome da se obrati, inspekciji rada ili ko je zadužen za takve? Pa to vam je PIO fond, znači Ministarstvo rada i socijalne politike. Znači, to oni su, da kažem, zaslužni, odnosno, oni su zaduženi za praćenje svega toga i po nekom sistemu, ajde da kažem, da živimo u normalnoj državi, ne živimo u normalnoj državi, živimo na divnim zapadu, postoje kazne, znači automatski postoji, mi živimo u 21. veku, znači danas je sve automatizovano, kompjuterizovano, znači vi možete svakog trenutka da proverite bilo koju firmu u Srbiji, možete da stavite alarmere koji će da vam blinkaju koliko poslodavac nije isplatio poreze i doprinose. I to je ono zbog čega se na zapadu ide na robiju. Znači, oduzima se vlasnicima kompletna imovina kojima oni idu u zatvor ukoliko to ne rade. Znači, ukoliko ne platiš poreze i doprinose, ukoliko ne platiš platiti, ideš na robiju. To je prosto tamo nezamislivo da može da se desi. A kod nas se to gleda kroz prste iz raznih razloga, upravo iz toga što vam kažem što se tu prave razni dilovi. Ja tebi dam toliko i toliko subvencija, ti onda meni to vratiš nekim zaobilaznim kanalom, nešto meni, nešto političkoj partiji i onda se tu prave ti razni dilovi i onda nema odgovornih. Jer što vi kažete, upravo u 21. veku mi živimo u sistemu u kome vi ne možete se lečiti. A ja opet upravo tvrdim da se ide i po tom sistemu uništavanje zdravstva. I to odgovorno tvrdim. Znači, vi danas imate situaciju u kojoj, bez obzira što se
pričaju priče raznorazne. Evo ja praktično znam, ja više ne znam nekog iz svog okruženja koji kad se razboli ide u državnu bolnicu. Znači, ljudi su onda spremni da prekopaju, da gladuju, ali da odu kod privatnika da plate. Ne možete da izdržite to poniženje koje vam se dešava u bolnici. Čekajte na jednom šalteru, na drugom, na trećem, pa onda odete, ne znam, hitno vam treba, oni vam kažu, ne znam, dođite za 6 meseci ili vam zakazujemo za godinu dana. I prosto mi se čini da se ide u taj sistem, da se uništi taj zdravstveni sistem i da se prebaci na privatnika. Ali poniženje imati fiktivnu zdravstvenu knjižicu, odnosno misleći da vaš poslodavac redovno uplaćuje doprinose, da vi zapravo nemate plaćene. Pa kako da ne? Ali hoću da vam kažem, imate veliki problem što ljudi, kad kažem ljudi, znači nisu edukovani. Mnogi od njih ne barataju sa kompjuterima, ne umeju da se snađu, znači jednostavno ne umeju da pitaju na pravom mestu da se to proveri. I onda tek kada baš dođe, kako kažem, do kraja, onda oni to vide. Pa jeste, ali znate kako, mislim, moram da stanem u odbranu zaposlenih. Niko ne bi trebalo po PS-u da sumnja u svog poslodavca, je li tako? Ukoliko ima zdravstvenu knjižicu, on njemu veruje i smatra da može da je ona overena i da on može da ode svakog trenutka od lekara. Ne treba time da se bavi, da proverava. Sad je, samo moram da vidim da li oni zaista uplaćuju. Jeste, ali hoću vam kažem nešto drugo. Znači, vi ste potpuno pravo, nego recimo, evo taj primjer, opet se vraćam na Lastu. Pre 2 ili 3 godine, kada je to bilo, kada njima nisu overene knjižice, svi radnici, kojih je tad bilo 3000, sad ih ima oko 2000, svi su oni znali, odnosno barem većina, da im knjižice nisu overene. Svi. A jedini čovek koji je krenuo u štrajk glađu je bio Miladin Lasić. Jedini. E sad pogledajte hrabrost svih tih ostalih ljudi. Umesto da su rekli, čekaj, pa taj čovek ide da se bori za mene, idem i ja sa njim da sednem. Ne, oni su meni pričali, taj, joj, nemoj, nije vreme, ne, znači, prosto, ljudi su u takvom strahu, ja to ne mogu da shvatim, ne mogu da podnesem. Znači, moj mozak ne može da funkcioniše na frekvenciji tih kukavica. To možda nekad zvuči onako vrlo grubo, ali je poenta u tome da ako ti ne možeš da lečiš svoju decu, a radiš, fiktivno si zaposlen, pa šta imaš da gubiš? Izvoli, priključi se kolegi, nisi sam. Pozvao te kolega, da je tako uradilo 50 ili 100 ljudi, pa znate koliko bi se to brže rešavali probleme. Ali eto, ja kažem, opet taj jedan čovjek je rešio probleme za sve, a oni i dalje nisu spremni da se bore, većina, pričam većina, nisu spremni. I to sad nije samo pitanje Laste, to je pitanje mnogih drugih preduzeća u Srbiji gde jednostavno ljudi čekaju da se neko drugi izbori za njih. Jasno, i dobro je da uopšte imam posao, ma ne želim ni da se udružujem u sindikat, jer dobro je i ovako, imam, ne znam, svojih 30.000 dinara, idi, radi i to je to. Neću ni da pogledam sa strane. Tačno. To je, vam kažem, to meni deluje ono kao iz onih filmova kada smo gledali onih partizanskih, pa se često pitamo, ne znam, 3 Nemca vode 1000 zarobljenika i onda ih vode na streljane ili u gasnu komoru i sad pitamo se uvijek svi, pa dobro, a kako oni ne pobegnu? E, to vam je onaj sistem u kome, ne znam, da su krenuli njih 1000, možda bi 10 poginulo, 990 bi se spaslo. Ali svi oni razmišljaju, pa neću baš ja, neću baš ja, neću baš ja i na kraju završe na ulici ili završe, ne znam, u nekom, se kaže, ko zna, kako kažem, u firmi u kojoj ne primaju plate ili jednostavno, kao, ne znam, ne daj Bože, Dragan Mladenović u Goši ili neki drugi ljudi. I to zaista govori samo o tome, u prilog činjenici koliko su naši ljudi uplašeni za egzistenciju i da bi sačuvali posao, opet s druge strane treba se boriti. Vi izlazite na proteste i bili ste u sastavu Saveza za Srbiju, međutim, zbog uvredljivog tvita koji ste uputili supruzi pokojnog Olivera Ivanovića, Mileni Ivanović, vi ste istupili iz predsjedništva Saveza za Srbiju. Dobro, znate kako, to je bila neka moja lična odluka gde bih pre svega olakšao kolegama iz Saveza da jednostavno ne moraju da se praktično pravdaju zbog mene i jednostavno to je, eto, kažem, neki čin odgovornosti. Ja i dalje tvrdim. Šta ste napisali? Ma, napisao sam da, ajde sad pokušat ću da citiram ako se sećam, znači da Oliveru Ivanoviću neprijatelj nije gori trebao, da žena koja 3 meseca posle njegove smrti igra na splavovima i diskotekama i koja govori laži o svom suprugu, možda bude samo žena đavo. Znači, to sam napisao i jednostavno ono što sam ja pogrešio, mislim, to nije ništa neispravno, da budemo iskreni. Znači, ta Milena Ivanović se sama hvalila tim slikama po Instagramu, po Facebooku, izbacivala je slike sa tih, da kažem, žurki, sa, ne znam, splavova gde se pio šampanjac i tako dalje. I to je ona sve sama radila, znači, nisam ja to izmišljao. Jedino što sam ja malo zbog tog nekog političkog neiskustva pogrešio je to što
sam im upravo dao povoda da pred šetnju za Olivera Ivanovića 16. januara, koja je bila praktično iskoristi taj moj tweet i da od nje naprave žrtvu. I da jednostavno od nje praktično, eto kako su to sileđe, kako su to nasilnici koji napadaju suprugu, a prvo ona nije supruga. Ona je, da kažem, Oliver Ivanović, mislim da ima troje dece iz prvog braka, ima zakonitu suprugu, ima brata, ima sestru, ima porodicu koja se odrekla od ove žene i ona praktično se lažno i predstavlja, tako da jednostavno ne možete da, mislim, generalno hoću da kažem da možda to nije bilo primereno u to vreme, jer je to iskorišteno, kako kažem, ja se bavim sindikatom i moj rečnik i nastup prema ljudima je onako otprilike često puta neprihvatljiv političarima, zato što ja koristim drugačiju metodu borbe. Ja sam ipak za neke radikalnije stvari, ja sam malo za neku, ajde da kažem, za neko dešavanje, nisam baš za te borbe u rukavicama, što bi se reklo, jer smatram i dalje mislim, znači, da sa ovakvim primitivcima koji su na vlasti, sa ovakvim sileđijama i nasilnicima, vi ne možete da igrate u rukavicama. Oni razumeju samo kada... Direktnu retoriku. Direktnu retoriku koja je, da kažem, slična njihovoj. Jasno, jasno. Svakako, aktivni ste na protestima. Protesti se sada održavaju u više od 90, neki kažu čak i 100 gradova širom Srbije. Nije ni važno, nećemo ih ni brojati. Pretpostavljam da ste putovali po Srbiji i da ste posećivali proteste van Beograda. Pa moram da budem iskren da proteklih nekih mesec dana zbog sindikalnog kongresa nisam bio toliko aktivan i ja sam imao, da kažem, te neke druge prioritete. Od ove nedelje već krećem i mislim da ću biti govornik na nekom od ovih skupova, znači pravimo sad neki raspored. Ono što je dobro, što ja mislim da će Nova Varoš, sad nemojte me držati za reč, ali mislim da će Nova Varoš narednih dana biti upravo taj stoti grad koji će pokrenuti proteste i mislim da će to biti obeleženo malo onako, malo, da kažem, jače, da već imamo 100 gradova u Srbiji. I isto je tako važno što smo dogovorili da lideri Saveza za Srbiju krenu da putuju i da govore po Srbiji. To je dobro zato što na neki način se uključujemo na jedan direktni način u proteste sa jedne strane, a sa druge strane da malo damo podršku tim ljudima iz unutrašnjosti. Znate, nije baš, u Beogradu nije toliko teško šetati. U toj masi od 40-50 hiljada ljudi vi možete lako da se i organizujete vaše, samo dođete na šetnju. A u tim malim gradovima gde se, ne znam, recimo, skupi 300, 400, 500 ljudi, to je za njih veliki uspeh i tim ljudima izuzetno znači da im neko, da kažem, iz Beograda ili neko lice koje je već poznato u toj nekoj opozicionoj borbi da podršku. I nemate dovoljno ovih javnih ličnosti koji mogu, da kažem, da pokriju sve te gradove, tako da eto, mi krećemo sad i nadam se da će to uneti jednu novu dimenziju, da kažem, u te proteste. I ono što je isto tako važno, mislim da ćemo i sada u subotu organizovati nekoliko tih nekih performansa, malo ozbiljnije s obzirom da je 9. mart, TV Bastilja, odnosno RTS i tako dalje, bit će tu interesantnih stvari. Tako da, kažem, eto, prosto ja sad zajedno sa mojim kolegama iz predsjedništva Saveza, odnosno iz Saveza Srbiju, krećem po Srbiji i jednostavno, eto, govorit ćemo, znači, po tim mitinzima. Ja ću govoriti kao predsjednik sindikata, znači imam taj neki, što se kaže, širi spektar delovanja u smislu da mogu da govorim i neke druge stvari koje su malo izvan politike i mislim da je to dobro i eto, očekujem da... Odnosno iz ugla radnika. Tako je, tako. Znači, običnih ljudi, identifikacija sa njima. Jasno, a i svi smo mi radnici. Da. Ono što jeste, što ste pomenuli malo pre, jeste da ste u subotu posle kongresa prošetali, odnosno otišli do protesta. Na protestu je govorila i Marija Lukić, koja se, slobno možemo reći, hrabro zaista bori protiv Milutina Jeličića Jutke, koji, kako piše današnji Blic, još uvijek nije podneo ostavku. Vaš komentar? Marija je jedna divna žena, ja sam nju upoznao i ja se njoj izuzetno divim, jer znate, u tako jednoj maloj sredini kao što je Brus, da vi krenete protiv jednog lokalnog šerifa, imate pritom malu decu i lokalni šerif koji je tu 20 godina, da kažem, vedri i oblači, i da vam on šalje kriminalci, ubice i tako dalje, i ja toj ženi se izuzetno divim i ona je stvarno vredna i poštovanje i svega ostalog. Ono što je meni, da kažem, zapalo za oko, evo jutro smo pričali, a i sinoć nešto što sam video u medijima, je to da je Jutka valjda najavio tu ostavku, čini mi se, u subotu ili nedelju kad je bilo,
i da je to obrazložio time da je to napad na predsjednika Vučića, pa mu se onda Vučić, čini mi se, sutradan zahvalio i rekao Jutka je u pravu, nije to napad na njega, to je na mene. Međutim, što se meni čini, da Jutka izgleda se predomislio da neće da podnese ostavku, jer njega Srpska napredna stranka ne može da smeni. Jer oni nemaju tamo odbornike, s obzirom da je Jutka bio na listi Nove Srbije kada je izabran za predsjednika opštine i da su svi ti odbornici pod njegovom kontrolom. Znači, pretpostavljam da je on svima njima nešto završio, nekog zaposlio, ženu, strinu i tako dalje. I da je sad tu problem taj što oni jednostavno njega ne mogu da smene, a onda su počeli sada da mu nameštaju te afere, izbacivanje ovih slika tipa da je bio kod Vuka Jeremića na mitinzima i tako dalje i da su odjedanput sad oni saznali da tih fotografije postoje, što meni samo govori da otprilike ono što mi stalno pričamo da živimo u jednoj potpuno nebezbednoj državi, u državi u kojoj tamo neka državna bezbednost ili neko zna sve o nama, ali negdje drži u fioci i onda kada to zatreba oni mogu da izbace, evo kao Jutke, znači kao da oni nisu znali da je on bio na mitingu Vuka Jeremića, da je aplaudirao Vuku Jeremiću, da je Velja Ilić podržao tada Vuka i da je verovatno pokušao da razgovara da je Jutka to uradi, on to verovatno nije ili jeste, potpuno nije važno, ali eto, znači čim je on to odbio, tako da će sad, očekujem zanimljiv rasplet oko Jutke što se toga tiče, ali ono što kažem, da se vratim na sam početak, Mariji se strašno divim i mislim da Marija može biti primjer za mnoge druge žene u Srbiji, jer pretpostavljam da ogroman broj žena trpi torture takvih kauboja. Upravo sam to htjela da pitam. Koliko žene imaju slobodu da se obrate sindikatima i koliko ih sindikat upravo u ovakvim situacijama može zaštititi? Pošto verujem da Marija Lukić zaista nije jedini primjer i da možda se i svakodnevno dešava neki sličan slučaj širom Srbije. Znate, mi smo jedini sindikat, mi smo sad na kongresu, ono što mora da uradim, da kažem, izabrali forum žena, što je vrlo interesantno. Znači da smo izabrali 21 koleginicu za početak, mahom naših aktivistkinja koje hoćemo upravo da na neki način obučimo i da ih uključimo upravo u te, pre svega, neke ženske stvari, mobinga koje žene trpe na svom radnom mestu. Ali recimo isto interesantno je da mi u okviru sindikata imamo jedini sindikat u Srbiji koji ima upravo i tu neku sekciju za zaštitu pripadnika LGBT populacije. Jer smo imali ono što sam ja, a ja to stvarno nisam znao, u posljednje vreme nam se preko te koleginice Marije, koja inače vodi tu, da kažem, sekciju, preko nje nam se javlja dosta i žena i muškaraca koji rade u nekim, pre svega, državnim organima i koji su upravo diskriminisani zbog toga što su pripadnici, da kažem, ajde da kažem, LGBT populacije. Tako da, konkretno nam je bila skoro koleginice koja je iz policije, ja sam razgovarao sa njom i ono što ona trpi, nisam mogao da verujem šta u maloj sredini može da trpi pripadnik LGBT populacije koji je, ajde da kažem uslovno rečeno, samo radi svoj posao. Znači, radi ga pošteno, savjesno, odgovorno i zbog toga šta doživljava od drugih kolega, čak i od šefova. I onda se strašno mi izgleda, ajde da kažem, licemerno kada onda izađe ministar unutrašnjih poslova, kada izađu te neke silne SNS žene koje to brane od nasilnika i Saveza za Srbiju, brane, a onda recimo ta, ajde sada ne pominjem ime, da ju ne otežavam, devojka iz jednog grada u unutrašnjosti Srbije ili Marija ili tako dalje, za njih ih nije briga. Taj Nebojša Stefanović je dobio milion dopisa, recimo od te, kako se zove, devojke iz policije. Ja sam čitao te dopise, verujte, se naježite. Se naježite. Kad vidite šta se njoj dešavalo. Taj ministar nikada, ni on, niti bilo ko drugi nije reagovao po tom pitanju. Ali će zato, koliko je to Ana Brnabić, koliko je to, ne znam, neko drugi koji je blizak njima, pa to će da bude kuknjava i urlici na sve nas koji smo protiv njih, da mi hoćemo to i to da radimo, a on čovjek nije sposoban zaštiti svoju pripadnicu Ministarstva unutrašnjih poslova. To je strašno licemjerje. I zato mi trebamo, zato smo mi upravo i formirali tu sekciju kako žena, kako LGBT populacije, da upravo imamo mogućnosti da se žene jave ženama, da se predstavnici LGBT jave predstavnicima LGBT, jer oni razumeju bolje njihove probleme nego što ih razumijem ja ili neko drugi. To je ono, ja sam isto tako ponosan što smo mi prvi sindikat koji je tako nešto uradio u Srbiji, jer baš hoćemo da probamo da targetiramo probleme i da te probleme probamo da rešavamo na pravi način.
Mnogo vam hvala što ste gostovali emisiji. Poštovani gledaoci, čuli ste Željka Veselinovića, predsednika Udruženog sindikata Sloga. Slede najvažnije vesti, pa se vidimo opet u studiju za koji minut. Ostanite uz nas.